Odvajka da su Krnješevci poznati po ispaši krava na livadama. Ovakav način mlečnog govedarstva u ovom staropazovačkom selu zadržao se do danas. Dragan Trifunović, poljoprivrednik, poseduje od 15 do 18 krava muzara koje svakodnevno borave na pašnjaku. Mi vidimo jedinu računicu uopšte u tome je korišćenje ovog pašnjaka oko sela. To nama mnogo pomaže da na mnogo lakši način i uz obezbeđenje manjih količina kabaste hrane uspemo da ih držimo. Uroša Milosavljevića zajedno sa komšijom zatekli smo na paši kod čuvanja krava. Milosavljević i tove bikove, junice i krave muzare. Dok je većina goveda u štali, 16 grla svako jutro idu na pašu. Taj pašnjak nam menja 100% kabaste ishrane celo leto. Pogotovo sad kad je trava bujna, kuće samo dobije koncentrovanu, a kabasti obrok se menja ispašu. Mnogo smanjujemo troškovi radne snage i ishrane, a i povećavaju krave mlečno zbog dobro kvaliteta paše. Zastupljena je dosta divlja detenja koja je proteinski jaka i ima dosta mleka. Miloš Milosavljević mlečnim govedarstvom se bavi nepune dve decenije. Krenuo je od jednog teleta, nema puno zemlje i da nema pašnjaka, proizvodnjom belog napitka ne bi mogao da se bavi. Da nema pašnjaka ne bih mogao dve krave u štali da držim. Ja imam hektar svoje zemlje, ostalo radim oko 10 jutara u zakup i 8 mjeseci bukvalno čuvamo krave. To nam je čista zarada. 4 mjeseca su u štali preko zime, obezbedimo silažu, obezbedimo detelnu. I tako funkcionišemo. Sva trojica naših sagovornika mleko predaju u obližnjoj mlekari. Saradnjom i isplatom su zadovoljni, ali ne i cenom. Mleka imamo oko 300 do 350 litara na dan. 200 litara ide u sir, pravimo krem sir, onaj sremski, i to prodamo pekarama u Beogradu, a višak ide makar i muz. Pokrivamo se time što dobijemo mnogo veću cenu kroz sir i to nas vadi, a inače, što se tiče predavanja, na mlekaru jako je mala cena i ne možemo s tim da čak ni na nuli da bude. Ukidanje prelevmana komentarišu. Nama je ovako niska cena mleka, pogotovo kad se otvore granice da ulazi mleko iz Europske unije, da će naše mleko otići u bescenje. Ja iskreno se plašim šta će biti. Najvjerojatnije da će ove sitnije proizvođače na mlekari da im jednostavno kaže nemojte više da donosite, a nas ako ostave, nama će sigurno smanjiti cenu.